Titanji program Studija B. Javnost je uznemirena informacijom da je opljačkan stan Slavice Đukić-Dejanović, psihijatra i političarke. Imali smo utisak da su ljudi koji pripadaju tom krugu nekako nedodirljivi. Onda se pojavi informacija da je iz stana odneto sve što je vredilo i da je gospođa Dejanović zbog toga prilično uznemirena. Kako je, da li je u bilo kom trenutku njena lična fizička bezbednost bila ugrožena, pitamo je jutros uživo. Dobro vam jutro. Slavice, kakva je situacija sa vama lično, vašom porodicom i u vašoj kući jutros? Dobro jutro. Znate, ja sam juče ujutru došla iz Kragujevca. Rano je otišla na posao, a suprug je otišao u naš stan ovde u Beogradu. I pozvao me i rekao je da smo opljačkani. I naravno da je to užasno neprijatna informacija. I ja sam smatrala da je to klasično obijanje vrata, ulazak u stan, zamislila sam svoj stan koji je u haosu. Međutim, pljačka se dogodila na način da je neko otključao, ušao, uzeo novac, sve vrlo uredno ostavio, zaključao vrata, izašao i otišao. Tako da mi je to pobudilo strašan strah da zapravo u svakom momentu neko ima ključ od mog stana da može doći. Naravno, mi smo preduzeli sve mere da povećamo bezbednost u smislu da smo zamenili brave i pokušali da pravimo atmosferu normalnom, ali to je jako neprijatno i to je jedno prosto osjećanje takve nesigurnosti koju ne mogu da opišem. Naravno da prve noći ni suprug ni ja nismo mogli da zaspimo, prosto iz straha da se može dogoditi da nam neko svakog momenta uđe i da se to može završiti mnogo gore od uzimanja materijalnih vrednosti. Osim što se mnogo građana koji su doživjeli slično identifikovala sa vama, postavilo se i pitanje bezbednosti državnih funkcionera. Očekivali bismo da osoba vašeg profila živi u zgradi sa perfektnim obezbeđenjem, da imate videonadzor ili možda čak i lično obezbeđenje, neku vrstu portira. Je li to tako ili vi živite relativno normalno ako se sve da, ili ste živjeli normalno do ovog momenta ako se sve tako dogodilo? Ja živim sasvim normalno, ja nikada nikakvu neprijatnost nisam imala. Čak kad je po službenoj dužnosti bilo neophodno da imamo obezbeđenje, a to je bilo samo u periodu kad sam bila predsjednica Skupštine, ja sam se vrlo teško na te divne momke navikla, jer prosto imate utisak da vas neko stalno sve vreme prati i da nemate svoju neku slobodu. Tako da ja živim u zgradi pored suda u Katanićevoj ulici, svi objekti oko nas imaju kamere, naša zgrada nema, to je zgrada u kojoj su uglavnom penzioneri, ljudi srednje i starije životne dobi. Nisam imala nikakav strah, niti nagovešte da bilo šta može da se desi, prosto nikada nisam doživjela neku neprijatnost i živim sasvim kao i vi. Šta je rekla policija, kada se mogu očekivati neki rezultati istrage? Policija je zaista promptno reagovala jer je moj suprug u momentu kad je javio meni, odmah javio i policiju. Oni su jako brzo došli, uzeli su sve što im je bilo potrebno, otiske, izjave i tako dalje. Oni ljudi rade svoj posao. Meni je zaista svetla tačka to što jako verujem da će počinilac biti otkriven. Ne da bi vratio 4000 eura koje su odnete, nego da prosto se zna ko je to, da se spreči njegovo dalje delovanje, jer malo je verovatno da smo mi jedine žrtve kod ljudi tog tipa. Interesantno je kako je došlo do ključa. Da. Mnogo vam hvala što ste imali i snage i vremena da se jutros uključite u naš program. Javnost je prilično zabrinuta jer, rekoh, mnogo ljudi može da se identifikuje sa vama. Moramo na odmore, to je suština. Da, mnogi odlaze na odmore, ali moram reći da zaista ljudi koji rade profesionalno svoj posao, verujem da će ga korektno uraditi i uverena sam da će počinilac biti pronađen. Mnogo vam hvala što ste nam se uključili. Hvala vama, doviđenja. Dr. Slavica Đukić-Dejanović, političarka i psihijatar, o pljački u njenom stanu u centru Beograda. Ostanite tu.